Koliko nam je vremena potrebno da bi saznali. U nastojanju da se vežemo, mi smo se udaljili kao vetar snažan i jak, oduvali smo jedno drugo. Dok si ti gledala za mnom, ja sam ćutao, koračao i slegnutih ramena otišao u zaborav tvoj, moj, naš. I da li znaš, da li ti to znaš, da ljubav je tako skrivena od nas, od tebe i od mene? Da li ti to znaš, dušo moja, da li znaš da volim te još jer sam tvoj i samo tvoj? Da li znaš da mislim na tebe kao nekada?